pašteta. Zemlja, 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 zrak, zemlja, nebesa, zemlja, univerzum. Toga se ne bojite, bojite se vitra. I dan danas u Austriji piše na jednoj zgradi što su radili, rekao član, Austrijanc čuvat sam propuje. Pa da vi sve znate šta je tamo, ja mi sam zajedno sa Brekovicom. E, ja sam taj zrak dugo gutao. Allahem svevišnji Amir Abdić poveo Brekovčane gore na Hasnom vrhu, lomi, lomi baš ko oni čelanci. Ja i moj tetak Rasim Dedić. Allahu rahmetel, rako. To je otac od Mrče, taj Mrče, zovu ga Mrče, to su moji tečići. On radi u Bihaću bolnicu. On je neki, nešto je, neki je kurac od medicine, taj Mrče. Ima drugi, zove se Pućo, a ime mu je Hasid. I treći je bio, Allahu rahmetel, Pera. A zvao se Čatib. I ja i taj moj tetak Rasim, znači na igralištu u Brekovci, slušamo kako dere na Hasnom vrhu na zijeli kanjon i par brda. I on me kaže ovako. Tad su bila sve trojica njih, njegovi sinova gore u tome. Kažu o men, tečo, sve mi se čini da ćemo izgubiti. Reku, kako? Kaže, ja mislim da Amir komandant nema munici. Ako ima tetak, neće Amir njih voditi, to je neko, rasuće mu ih. Kaže on meni, mali, ako je raspu danas naš, Allahem ja pečem onog najvećeg bika za vojsku. I Allahem ga je ispeklo. Pozvao sve vojnike te naše, sve se... Okriš bika i Imr Salmanović pjava od Marije, to je bio moj rako tetak. Dobar čovjek bio, Rasim Dedić. Ja sam njemu ratu ukrao, vriš brašno, i stađu. A šta ću ja zbio kod njih, ja sam morao ukrasti, to nisam ništa pušti jebao familiju. Jer mene sam malanke kurve. Ali dobro, on je umro. Umro je tetak. Tetak Rasim i tetka Fatima, ja šta je to, bila žena ljuta. Ona je bila ljuta sama na sebi. Ona uvijek meni ovako, ono baš ko mačka, ne? A on nije izbjel na mene, nije dao ni jedan, ni Pućo, ni jedan od njih. Šta kaže za Aldijem Bajić? Slušaj, koliko sam ja čuo da je Aldijen, ja koliko sam čuo, da je Aldijena Bajić imala nekakvog oprematora specijalno, što bi se reklo na cazinski za gondžiju. Tako sam ja čuo. I da je valjda taj frajer ušao, daj telefon, tamo vam. I našao te poruke. Je, to ja čuo, a i gledao sam video to, sve ne pričaju ništa. I onda razumiješ, onaj, taj čovjek je nju ispolivao. Dobro je. Dobro je istuko. I nisam na njegovu stranu. Nisam metri. Trebao je biti frajer, reći, evo ovaj telefon, rodio jedna i na vrat. Evo, pita neko za tetka Edhema. Aj, Allahu ekber, gledaj u kakvine teme, uvod je sve ljepše od ljepše.
Slušaj sad, mama, tetak jedem. Ajde, imaš li ti štiri? Ići ja sad. Ajde. Ajde, izpuši. Ali ko može budu? Ajde, izpuši. Ti izpuši mi. Kako? Izpuši, ono, čekaj. Jebova ti tetak, febo, mater, u pičku, nisam ja papak. Dokle smo došli, narode? Ko šta je ovo, ovo završa? Nije. Ha? Nije. Jesi li nije? Nije, nije. Ma ne vidim ja. A, tetak ja dajem. Služaj vam. Tetak Edhem je brat od Rake, ovoga Rasma, drugog tetka. Oni su meni tetci ti, znaš, šestu strana. Kad njihove žene, meni dođu neke tetke tamo od pičke svoje majke. A oni meni dođu u tetak i bez ovih žena mi dođu. Da li kako ove moje tetke nisu za njima, oni su meni opet tetak. Nekam, to je tako ispalo kod nas. Znači, razni tetkovi su meni oni. Svataš? I nisu dvi, Fatime i Fatma. Allah ibra, Allahu ekber, kakva je ta Fatma mila žena, Allahu ekber, Allahu. Allahu ekber, ako nije bila najbolja žena na zemlji. Ooo, ajde. Ajde, sine, ovo mene prebaciva, ali istina je. Imaš to, pa ti. Šta? Ajde, pisat ćemo spolu. Pa će da imam. Pjesmu, da mi... Pa slušaj, reši, Čečo, Ridvić, jemoj ti sve svoje, da te lipo zapratim za ovo što si... Za ovo što si mi napisao ovakvi komentar. Od strine tetak bude tako... Ha, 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 jemoj ti rešade svoje sve ono lipo, eto ti izbrat. Aj, jemoj, ha, aj, salamu alaikum, hvala mi. Što nismo na nivou se rolo da se ja ne pitim, jebo ti sve svoje. Dok li smo došli? Došli smo do toga, jel da... Ma dok li sam došao, jebem ti mišli tetka i sve ti jebem, sve sam pomrko. Fatma, kakva je žena bila, Allah. Ne imala lahat nekoliko osa.